I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu ćemo govoriti o preseku skupova. Presek neka dva skupa je novi skup čije će elementi biti svi zajednički elementi ta dva skupa. Dakle, ako predstavimo Venovim dijagramom ovako skupove A i skup B, onda će presek skupova biti svi elementi koji su zajednički, dakle oni će biti raspoređeni ovdje da budu obuhvaćeni skupom A i skupom B. Oznaka za presek skupova liči na slovo P azbuke ili da kažemo obrnuto slovo U latinice, dakle operacija preseka se označava ovako: ako imamo presek skupova A i B, pišemo A presek B. Ajmo ovdje da nađemo A presek B, čemu bi bio jednak. Dakle, to je neki novi skup sa svim zajedničkim elementima ova dva skupa. Ajmo prvo da prepišemo skup A. Skup A ima elemente 1, 2, 3, 4. Presek skup B ima elemente 2, 4, 6. To je sada dalje jednako. Ajmo da vidimo koji su im elementi zajednički, pošto presek govori o zajedničkim elementima. Dakle, zajednički element prvi je 2. I imamo još jedan zajednički element za oba skupa, to je 4. Tako da je presek ova dva skupa A i B novi skup s elementima 2 i 4. To je to što se tiče ovog videa. Ne zaboravite da ga lajkujete i da se pretplatite na naš kanal. Mi se uskoro vidimo sa nekim novim videima. Pozdrav i sve najbolje!